Nemogućeno je to da se borimo za titulu, jer sad smo u najboljoj formi i najbolja ekipa je sad trenutno i nismo imali priliku, nažalost, ali eto, bit će neke druge prilike. U Šapcu mi je ove 2 godine bilo prelepo i prelepo je iskustvo, dali su mi, baš uvek pričam i uvek ću ponavljati, dali su mi nešto što niko nije dao, a to je pravo da pogrešim. I mnogo smo dobro trenirali i spremali se za sve, tako da ne mogu reći nešto loše. Golman je specifična pozicija u timu i nosi i poseban rad sa svojim trenerima golmana. Šta je ono što ćeš posebno pamtiti kada je Šabac u pitanju za ove 2 godine? Pa, trenera mog trenera Nebojšu Stojinovića. On mi je najviše pomogao u svemu i uvijek je bio tu uz nas, svaki trening, kad god branim, kad god. On je uvijek tu pored nas, daje mi neke savete, dao mi neke savete i to je mnogo značilo. Iskreno, ja sam bio u Vojvodini i tamo, eto, nisam, što kažete, pogodio sredinu i kad sam došao vamo u Metaloplastiku, to je bio pravi pogodak i to se sve videlo po rezultatima. Usput i nacionalni tim, ono što je sledilo i za seniorsku reprezentaciju i tako, koliko je sve to motiviše u radu jednog mladog igrača, ovaj sa Milanom sam pričala na tu temu? Pa, nisam još debitovao za selekciju, ali verujem da hoću. Trudim. Uvijek me nešto sprečilo, ali pa mnogo znači, jer, kako da vam kažem, čim krenu neki rezultati, odmah te motiviše da još više radiš, ne bi li još više postigao. Šta ti je najteže padalo za sve ovo vreme? Treninga, odricanja? Je li ima nešto što teško padne da nekad kažeš, joj, šta meni se ovo treba? Pa jedino što sam odvojen od porodice i to je to, ali na to sam navikao, tako da nema nešto posebno što bi izdvojio. Šapčane kao publiku ću pamtiti i kao ljude, naravno, pamtiti jako dugo, jer ovo sam prvi put doživeo, jer u Novom Sadu nije bilo toliko toga i kad dođeš u punu halu, isprazne u punu halu, to je nešto neverovatno. Još kad te svi podrže i taj aplauz, to je nešto stvarno neverovatno. Evo, pričali smo i na temu odnosa sa medijima. Za jednog mladog igrača je jako bitno da njegov rad bude ispraćen, propraćen na adekvatan način. Kako si zadovoljan medijima u Šapcu? Imao sam podršku od medija, naravno, i zahvalio bi se njima mnogo i mnogo su mi i pomogli. Tako da, samo reći hvala.